više, da, ja, ona kad me upoznala, ja sam imao 30 kila manje nego sa, ono fazom sada, a ne 20 kila više, ona je stalno govorila da će da se ugojiš tako neke gluposti, znači ono, to su banalne stvari, ljudi. Ja sam, konstantno govorim kako taj problem naš potiče, traje 2 godine, ne, taj problem traje duže, znači taj problem je tada počeo, ona konstantno govori da taj problem počinje od te njene operacije, ne, taj problem je počeo mnogo ranije, ja to neću da, ovaj, kako se zove sad, može ona da govori što hoće, ali ja govorim kako ja mislim da jeste. Izvini, ja moram da te prekinem, molim te, izvini. Ti pominješ problem. Da li je vaš jedini problem bio taj vezan za vaše odnose ili ste imali još neke probleme? Zato što mi nekako stičemo utisak da je to bio jedini problem u vašem odnosu. Pa eto, i to što sad spomenula da je njena porodica bila uz nju, nikad ne spominje moju porodicu, da, jer ona je stalno prosila to da bude njena porodica uz mene, a ne moja. Znači, moja porodica nije mogla bude uz mene, jer je njoj to smetalo. I ne da je smetalo, nego jednostavno ona je imala neku averziju prema mojoj porodici i, kao, i do dana današnjeg. Meni je to isto smetalo, to je za mene isto jedna krupna stvar. Onda te stvari neke, kao što su poruke, to nije nešto bilo, tipa ja sam nju zaticao na piću sa bivšim dečkom, kada ona me zvala da dođem, ja dolazim, ona sedi s bivšim dečkom na piću i kao upoznajem, eto, tako te neke gluposti, znači, nije baš ni to sve tako kako ona priča, ali neka bude da jeste, eto, je, nek ispade da sam jedini krivac ovde i to je to. To je bivši dečko koji nije Andrija, jel? Sam dobro razumela. Da, ne verujem ni tada imala nešto, ali jednostavno to je meni bio prst u oko, ja sam to osjećao. Ona je u svakom svom, sa svakim svojim bivšim dečkom ostajala u kontaktu u super odnosima, ja sam morao prelazim na drugu stranu ulice kad šetam sa njom, kada ne gledam neka moja bivša devojka i takve neke stvari. Znači, može ti se. Znaš koji bivši dečko, spomenut je pre neki dan. Ognjena? Da. Bio si tu? Dobro. Pa bio sam tu jer si me ti zvala, dođem, ono, fazom. Da, bio je humanitarni koncert u hali, u restoranu, gde nema za šta da se uhvati. Pa ti sata za 20 kila manje, više, šta? Svi vrlo dobro znamo i možemo vidjeti slike kako je Slobodan izgledao, tako da, eto, to je to. Što se tiče tog problema, nije, očigledno je problem postao pre nego što sam ja počela da se zabavljam sa njim. Jer ja više ne znam od kad, ne znam ni koji problem je, to što ti kažeš, mi više ne znamo koji je to problem, tačno. Pa zašto ali je tebi bilo super, brate, zašto jako je tebi bilo super, ne vodiš pričku, jako je ružno što da bi se neko oprao za neke postupke, pa ja se ne perim, ja se ja pričam, Slobodane, molim te, pa saslušaj me. Pa neću da te pustim zato što, brate, pričaš gluposti. Ja kad završim, ti opet možeš da nastaviš slobodno. Jer jako je ružno da upadaš, ipak si ti javna ličnost, ne bi trebao tako da se ponaša. Da, ti mi drži predavanje, ajde. Jako je ružno da se hvate za nešto što je totalna glupost. Mi smo 5 godina bili zajedno i glupo je da pljuje po svemu tome i po meni i tako hvata za, kaže, banalne stvari. Banalno. Samo zato što... Imao je više. Dobro, da, pa sad možemo... Kad je počeo, ja sa mnom počeo u goje. Dobro sam kuvala. Dobro se hranio, ne, dobro se hranio po restoranu. Da, dobro se hranio po restoranima, pljeskavica mu nije definitivno bila misaona imenica kako je izjavio. To je totalna glupost. Čemu priča? Ne treba da pljuje po meni i po 5 godina naše veze, da bi se oprao sa sadašnjim njegovim postupcima i postupcima koje je radio meni iza leđa. Opet kažem, ne postoji nikako opravdanje. Ako se njemu nešto nije svidelo, zašto nije raskinuo, zašto se nije razveo, zašto se ženio, to su pitanja svih ovde, pitanje i ja pitam isto to. Ja znam zašto sam ja bila sa njim, znam zašto sam se udala, sve to bilo iz čiste ljubavi, bez ikakvog interesa. On je očigledno imao neki komfor, kad je našao drugi komfor, prešao je na drugi komfor, radio je što je radio meni iza leđa, ja ne mogu da verujem da poslednja osoba koju sam očekivala da mi uradi je on. Tako nešto, očekivala sam pre od sebe nego od njega. Ti konstantno potencijaš priča kada si ti mene izdržavala nešto. Znači. Ja jesam njega izdržavala. Ti nisi mene izdržavala, alo, I to je potpuno i nebitno. Pa, mene više boli, mene više boli kada... Mogu da završim. Mene više boli kada sam ja trčala mrtva umorna sa posla i urila da bi stigla u Šimanovce da bi njega bodrila. To su neke stvari koje više bole.
mnogo više nego novac. Ja novac ću zaraditi i imam ga i zarađivaću i to mi je najmanji problem. I da dam bilo kome, najmanje mi je problem. Najviše boli to što je meni radio to iza leđa, kada sam bila najveća podrška, kada i to potenciranje njegovo, da ja imam nešto protiv njegove porodice. Iskreno, samo toliko, totalno me baš briga za njegovu porodicu, s obzirom da su me pljuvali na sve strane. Moja porodica nikad ništa nije rekla ružno za njega. Rekli su u mom prisustvu, nikada ništa izvan nije izašla. Nadam se da sad ni ne izlazi, nadam se da moja mama ne daje nikakve izjave. Znam da im je teško, verovatno, da se suzdrže i da ne kažu svoje mišljenje. Valjalo je mnogo toga što se tiče mene.